Poslednji dan februara ove 2022. godine u Pirotu bio je u znaku mnogih tema, ali će ostati upamćen po dobroj energiji, sjajnom zvuku i magiji dva čarobna glasa. Zimska čarolija Ane Stefanović i Piroćanca Dejana Janoševića bila je upravo kako naziv koncerta kaže – čarolija. Piroćanci su se, što potvrđuje posećenost koncertu, zaista uželeli dobre, kvalitetne muzike i pravog muzičkog ugođaja. Na repertuaru dela klasične muzike, lirski komadi Grita i Debussyjeva arabeska, svetski evergreen klasici i autorske numere dva izvanredna muzičara koji gradeći sopstvene ispisuju i zajedničku avanturu. Oboje volimo tu vrstu muzike, oboje volimo pop muziku, jazz, evergreen, neke neprolazne stvari. Tako da, pa dogovorom, apsolutno nešto što nas zaintrigira, nešto što nam se dopadne, i na probi kada prođemo to, kada to nama zazvuči lepo, kad nam se dopadne, mi kažemo, e, mogli bismo to da ubacimo. To je i lepota umetnosti, da svaki umetnik može da pronađe nešto svoje u toj pesmi i da je donese na nov način. I na svoj način. Da, tako je. I to je nešto što želimo. Želimo da spojimo i klasiku, da malo edukujemo ljude, da spojimo, pre svega ja sam pijanistkinja, završila sam Muzičku akademiju kao pijanistkinja, tako da negde i to je ta velika ljubav. Tako da klasika, autorska muzika, pop strana, domaća, eto, ima za svakoga ponešto. Publika je svaku numeru nagradila, a posebno upečatljive bile su autorske pesme Tvoja pesma, Ane Stefanović i Dejanova Kiša jesenja. Ana Stefanović je pijanistkinja, kompozitor i pevačica. Dejan Janošević-Kile godinama uspešno gradi muzičku karijeru u Beogradu. Kažu, srodne duše u muzici teško se pronalaze, ali... U stvari, mi se dobro razumemo pripremajući taj program ili pevajući zajedno, tako da to je upravo taj neki senzibilitet, da kažem, kada pevamo zajedno, nekako ono, dišemo zajedno, eto, to je. I to je velika retkost, zapravo ljudi pokušavaju i probaju i vežbaju, ali baš da osjećaš da imaš tu muzičku misao kao i druga osoba, to je kao da si našao u umetnosti srodnu dušu. Kažu da program Zimska čarolija tek počinje da živi. U ovom repertoaru uživala je nedavno publika u Narodnom muzeju u Beogradu, a posle Pirota predstoje nastupi u Beogradskom kulturnom centru i Kragujevcu. Podsećamo, Ana Stefanović i Dejan Janošević krajem prošle godine objavili su duet Božićije, koji je već zagolicao maštu muzičkih sladokusaca i u tom ritmu nastavljaju dalji rad.